U 7 časova otvorena su i dva biračka mesta u Belegišu, ali za razliku od prethodnih godina kada se glasalo u prostorijama osnovne škole, s obzirom na to da još uvek teku radovi u ovoj školi, ove godine se glasa u prostorijama lovačkog doma. Treba izaći na izbore iz razloga što da vidimo ko će da nas vodi za bolju budućnost Srbije i nas mladih, naravno. Sad smo došli malo pre i daće Bog, bit će sve u redu. Moj glas mora da se čuje, znači dajem, da imam svog predstavnika. Na biračkom mestu broj 2 u Belegišu jutros u 9 časova glasao je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Mislim da mi Belegišani smo srećni zbog toga, zato što evo videli ste sami izgradnji se nova škola koja će do kraja godine bi trebalo bude završena i neka naredna glasanja bit će ponovo naravno u školi kao što je uvijek bilo. Mislim da je atmosfera jako dobra, ljudi izlaze, sve je mirno. Što je najvažnije, za sada je sve dobro proteklo, počelo je na vreme, sva biračka mesta naša su otvorena, sve funkcioniše i to je ono što je najbitnije. Najbitnije je da ne bude nikakve hekcesa, da sve prođe u miru, naravno građani biraju i oni će reći svoju reč.